Ti kakiš još šta? Da, da kakim. Dobro. Fuj! Prošli put kad je bila samoizolacija, kad je bio karantin, ja i Gorica smo snimali 24 sata u ormaru. Iako smo već snimali 24 sata u WC-u, ljudi, i dalje traži da to opet snijamo. Uzirneš smrdi? Ja i Gorica smo odlučili da snijemo 24 sata u WC-u, da. Smrdi nešto. Ovog puta je zvuče definitivno biti teži, zato što je WC troduplo manji, a ja sam se malo povećao. Tako da će biti... Iskreno, ne razumijem se, ali vrijeme je da uradimo nešto malo teško, malo se razdrvamo, dosta komfora bre. Ljudi, kad ste izvan zone komfora, tada rastete. Pogledajte koliko sam ja bio. Idem sad prvo u nabavku. Šta kaže Kier? Oh my god. Bili smo u shoppingu u Srbiji. Gledala sam da jedem. Ne. Bili smo u shoppingu u Srbiji. Kupujte sa ponosom. Bele kese, od plastike. Ovo je video sponzorisan od strane plastičnih kesa. Smijem se, ali ne vis. Šta ja pričam ovo sad, gledamo montaže, what? Pogledajte, juče me je mučila, danas je nasmijena. Znači, kad snimam epizodu, Goca muči se iću nedelju dana, drži sreća. Nema ja njoj da kupim cveće, čokolade, da je vodim u super skup restoran. Samo je pustim pravi nokta, ona sretna nedelju dana. Prvo moramo da spremimo kupatilo. Ja ću da unesemo sve stvari koje su nam potrebne za život. Ajde, gužu, ja nemo stanem. Čekaj, snimit ću ti shodnika. Ajde, ćeš da uđemo zajedno, već vidiš da nećeš moći ništa da uradiš. Ne! E, vidiš? Eto, vidiš šta se desi. Užma. Eto, vidiš, nemoš ište da radiš, znači. Ili ja, ili ti spremamo. Zašto stoji pasta za kerove tamo? Hej, tamo sam teba kažem, na šta, ne moraš, ja ću to uraditi, a pošto si pobjedao, sad ćeš da radiš to. Ne! Pomozi mi, god se ne šalim, pomozi mi. Čekaj, uspjet ću. 3, 4. Ej, Dario! Drc u moju glavu. Dobro, okej, nemam ideje kako se izvuđem. Aj, ja ću, drži. Dobro. Alo, dužičice, veruj mi, dužičice. Prči manima. Pošto Goca hoće da riba veca, ja moram da si igram s tom, da te čuvam. Pošto bi se Goca igrala s Kirom. Ća, debeli mršavi. Pogledajte ga, on je Stix. On treba se zove Koske. On je inače italijanski hrt i oni su tako po prirodi mršavi, dugački, krakati, smotni. Ovako sam ja bio kad se rodio. Bio sam malo svetliji, to je to. Nemoj, jes govna! Mislim da se naš pas boji džogera. Na metlu, aj! Nosimo krevet u kupatilu. Da, ovo će nam biti glavni smeštaj. Znaš kako se sudario? Uopšte nisam dobar sa malim prostorima. Ovaj stan je meni premali. Stani! E, ajde. Aj, pomeri mašinu tamo. Da će oško skroz. Pa kako ćemo? Nismo unali ostale stvari, tamo da unesemo ostalo, razumiješ? A onda nema pomerati. Piškila bi kakle, piškila bi kakle! O! Imam problem. Problem, ozbiljan problem. Iznesemo mašinu napolj. Ne mogu. Kako znaš i umeš izdaje napolj, ajde. Ne mogu! Izlaz nalo. Pa kako? Ovo će biti najteži klip ikada, bre. Au, brate, ovo će biti samo, gle. Moram da ovo cijelo zaključiti. Ne znam da se ovako zatvara. Bravo. Što ako mi dođe gazavica? Pa ništa, nećemo. Nismo normalni. Kjeriš uvijek nije izašao iz ćebeta. Imam osjećaj da će ga ovo sigurno probuditi. Da istrči. Zvuk hrane odmesko dotrča, gledaj ga. Brate, znači ne gledaj mene. Oh my god! Kjer, paština, kjer, e. Pa koga šiša, stvarno hoćemo na ovo. Izlaz napolje! Brate. Šta radiš, smarač? Ja pa ovde neću moći spavati. Oh my god. Ona, prvo stirka. Gde ću ja da ležim? Pa gdje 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 ću ja da ležim? Ovo moram po duplo da se stavi. Već ležiš, pa nisi lijepo stavio. Na namesti nimi lvanja, bre. Pa nisi lijepo stavio. Nić biti lepše od ovoga. U svakom slučaju ovo je jako vaš. Oh my god, i vruće mi je, to me jako je.
A da, zaboravili smo kažemo da nosimo i kuhinju sa sobom. Da, znači moramo pripremiti hranu, evo žena da gladujemo WC-u. Ovo je jedan veoma ozbiljan izazov. Ja ga gladam, neću pretrpeti. Ali, o, masno. O! Zašto vrajem? Pa, ne znam, to si htio. Zabarikadirali smo ova vrata, a tu iza produžni. Aj, oj. Če sam ljubo. Uuuu. God šta nam još fali? Kjer. Kjer mi ne fali. Ajde, nek dođe s nama. Ne, dođe, što s nama se ne može budi s nama u WC-u. Plan je bio da zatvorimo vrata, međutim, si mi koliko ima prozor? Oliki. Kao što ste vidjeli, prozor je ogroman, to znači da nećemo ovaj zadišemo. Prozor je mali. Keru! Iksar se ko pojene, vraćaj s vama god. Iksar se ko čovjek. Šta on radi tamo? Zauzeti mjesto. Koco, šta radi Ker? Šta se stavio, kako je prošao, pustila si ga? Ovdje. Provukao si? Sam je tu došao. Provukao si, joj, dođi curla voda. A zato on mokar. Ne, vadi ga, vadi ga, vadi ga, vadi ga. Ne, ona goca. Tamo će spavati, ležim cijel dan. Što si toka, brad? Nema mi bezobraza. Zbogom, ne trebaš nam, ćao. Izvolite, gospodine. Hvala, gospodice. Oh my god, ti je li se to prekoračio? Prekoračio sam nešto učinu. O, kad imaš 2 metra. Ah! Nekako se dumio krevet. Šta da rajem, a ti imam 120 kila. Au, brate, u šta si ja pustio? Zašto sam ja dobio rernu vama? Pa zašto jedan tu može stoji? Imaj ću skontat gdje će da uđe. Iskontat je. You smart boy. Ušao je? Da. Ne za tebe goc, ali ja sam glan. Šta kažeš za jedan špagete? Ljudi, da se ne lažemo, bit će trenutak kad ćemo morati izađem iz WC-a. Zato što jednostavno zaboravili smo stvari, ono. Dok se ne smestimo u početku, ne računa se da smo krenuli izazov. Znači, so, ulje, tiganj. I daj, zatvori WC, što je za so, misli, stvarno god si seljak. Ko je tebe zvao na ovaj izazov? Izlaz napolje. Gdje? Tako ili gdje tamo, niko te nije zvao. Ja ovdje upali ringlu. Ljudi, ovo je najčudnije mjesto za ringle. Znate, ono kad ljudi stavi sebi toster dok se kupaju. Sad sam imao neki loš flashback. Mislim smo to već do sad ustanovili, ne pokušajte ovo kod kuće. Dobrodošli u Gocinu kuhinju. Kuvajte sa Gocom. Kjerom koji viri dole. U tiganj stavite mleveno meso. I ovo nije cooking show, aj sam da pečem. Izgleda dobro, ja sam se jako vlada. Ja isto, ide mi pljuvačka. Ajmo god, sljedeća faza, sipaj vode. Mokro. Moje eksplodirat, molim. Primijetila sam nešto jako čudno. Kjer nas više ne smara. Hvala. Ja se tu bojim, znači nervna slava. Tu šta god se prospe. Ako se ovo prospe vremena namrenimo, palim ladnu vodu i gasim. Inače tu polijem ovo i umret ćemo ovo. Cijelo ćeš? Nisam trebao. A što bacaš na moj krevet? Gdje ću da bacim pod sebe da umrem? 9 minuta čekamo, evo ja puštam klip. Kad bi bilo 9 minuta javit ćete. Au, brate, teško je. Pogrbio sam se ispod ovog bojlera. Ma, genijalno. Nisam genijal. Kuhinja u WC-u, to je prava stvar. Jer kad skuvaš u WC-u, smjesiđu možda onda povratiš. Koliko želiš? Može. 4 od 10. A pošto sam glavan, 10 od 10. 1 od 10. Dobre. Dobre? 5 od 10. Ovo ti izlazi iz WC-a time. Mastan! Gdje je jedna? Možeš? Nice, epic stuff. Češ sve jednom, a? Kako ću piški? Devojke piške? Da. Ti se prije drugu stavlja svoje slušalice.
Ja sam izdaću ja par i da, da popustim. Što vrati, ja pišim svakih sat vremena. 24 puta ćeš da pišaš? Aaaaaa! Nasilje u vezi, aaaaaa! Gdje su tamo krinice? Samo neću reći kad sam završila. Ti kakiš ili šta? Da. Da, kakim. Dobro. Fuj! Koliko je jedno? Oh my god, Goco, šta si jela? Aste uradila još špagete. Znači, kako sam se uplošio? Mogu, toliko sam se iznenadio, sam morao da pogledam. Bio sam u fazonu, nema veze što ćemo to uraditi u našoj vezi. Želim da imam. Ja montiram, šta ti radiš? Ti vidiš da ja nisam vrijem, ti vidiš da ja nisam se potrudio dovoljno u svom životu. Znaš sam tebe da mi budeš devojka, nauči sam te montiraš, nauči sam da snimaš klipove. To je težak deo bio za mene. Ono, zadnji dvije mislim i najbolje. Peremo zubiće i spavanje. Če, ja nemam verujem ljudi, trenutno je 12 sati, ne znam se vidi. Da, te osnovam još dosta, to dosjećam da prespavam. Imam problem, pojena svetla u hodniku, ja ne mogu spavati sa svetlom. A mislim, nije mi rješenje. Ne znam da si znala, a ja sam profesionalac u bacanju pikada. Oh my god. Gle. Damn. Imam selotepu, imam. Mnogi su rekli, nećeš uspjeti da ugasiš svjetlo u hodniku. A svi ti mnogi, sada mogu da plaču. Oh, brate, mi se prdaš, evo kaj. Nice. Moramo kjeru još da opremo zubu. Ja. Demon dog. Uspjevaš? Mhm. Ovo strane sam lijepo. Nice. O, nice. Ti si bio dobri, jako. Vruće, moram spavam, gledat ćem skuva se s ovome. Sijam, evo da se vidi, nisam gulišan. A ovo se kao boje kože pa izlaču dobro. A žao mi je, brate. Imam problem, meni se vremena šira od ovdje. Sve mi svako skuplja, brate. Ne bole me remena, uleži mi bole me remena, zašto mi se... Pa spavi sa strane. Pa... Znaš, namjer staneš kjeti, ide kod mene. Spavi ti sa njim, ja nič. Nije moj. Znaš što sam ja razmišljao, pošto kao manje WC nemamo ono dušek i to. Ja sam mišljao neću spavati cijelu noć, ja sam već zaspao. Što sam ja ovako velik rođen, man? Kako spavam s rmenima i moj? I daj mi, brate, prekratko. Šta da radim? Ovako mi bako, ono. Nije fair, nije fair, stvarno nije fair. Ovako moć. Ajde. Oca, mi smo takvi penzioneri, spavamo, brate, u pola 12. Aj, ovo je to mi kasno, brate, treba smo oko 10. Nijače ljudi mnogo ranije u zadnje vrijeme ležu, to jest ustajemo mnogo ranije. Znakih naših fora, uglavnom. Ovo je moj setup, užasan. U životu nisam, znači iskrivljene su mi noge. Neki oblik koji ne mogu da objasnim rečima. Kraljica Goca, snimi svoj setup. Kjer, ali neće tu spavati. Samo sam namešta, ali neće spavati tu. Nema sni za sebe, ne za njega. Znači očekujte se da ću se ja probuditi za pola sata, slomljene ruke ili tako nešto. Tako da, sad treba kasiti. Našao sam ultimativnu pozu. Ovakav sam bio prije što se rodio. Ako ovo je moja posteljica. Fetus poza. Ja ću spavam ovdje u kadi s tušekom, s tri jastuka i s glavoboljom u kiču. Glavoboljom. Ali ne znam kako se to uspe da lupim, brad. Kokočajno ja izlom. Jako. Znaš što je fora? Mokar sam. Znači uvijek se probudit, mislim da se sve zelo vodom u sezonu. Lepilo mi se sve, brate. Vruće mi je najviše. Užas, brate. Ajde. Give up on game već, brate. Nemo game uvijek. Kaj sam hrani?
meni je užas. Bole me noge, nema niko stamesti. Skrivio po kolanima i ostalo sve. Ruke mi je trle, neudobno je da držim u kameru, snijem. Ja sam super, samo ješ, sam čuo stalo kako vrtivno. Još neki update, ništa. Ma super, mi je samo to. Oh, mene je ovo lijevno glikolno, jebret. Ne mogu se namestiti nikako, brate, ču užas. U jednom trenutku cijelo tijelo mi je trenulo, mislim ono noge i ramena, to je dovoljno za mene. I samo sam odustao i spavao. Jutro sam se nije probudio alarm, nego neko nas probudio i tom nekome ja želim da posvetim ovu pesmu. This dog is annoying, this dog is annoying. Šta je bio mali džubraš, znači skakle po nama ko lud. Oči mi otekle, znači ko da ni spavu u životu. Oči, kako si spavao? Jako loš. Osjećam se tako nešto budio, ovo želim da skupam. Oj, za bolno, brat. A ne, boje gosti će nekad se sveže obrijem. Wow, where's he leave? Klik... A ne! Imaš brkove. Kako izgleda? Smiješ se ko neki bače, ovako. A stvarno, ja ko bače brkove. Što ga ovdje ove dice tu, šta li radi ove dice tu, samo trče do ovaj ulje. Kako ćemo snimati to što se kupaš? Pa ja sam obukla kupaći, pripremila sam se. Nice. Nintendo je, mobili mi nije imao opora. A ja ću ti sipam ti peri. Ja bi degenerala, to mi ima sol. Pa si degenerala. Može? Ej, Dario! Dosta! Ne! Ne! Ne, stani, Dario! Njušim te cijelu noć, dosta mi je. Želim da mirišiš na kokos. Savršen šampon za vas. Kokos, samo 2 litre za 2 dinara. Oj, kje stvarno oće skupa, brad. Pa, je ljudi. Ladno mi je. Šta hoćeš, peške? Da. Ti sad otuširala, a mi goci imamo još pola sata, tačno. Umotaj se u peškiri. Da mi više peškira. Kako bi god ocijenila ovo cijelo iskustvo? Pa nije bilo teško kao u mraku, od 1 do 10, 6. Meni bilo super sve dok nismo trebali da spavamo. Poslije toga, brate, noćna mora. Znači, ja sam i kad završam moj izvijedan spavam. To je to, to je što se tiče mene. Freedom! Znači, ne želim više da se vratim u stan, brate. Znači, samo da izađem odavle, god zajmo, brate. Ajme, negdje napolje.